Evanđelje po Mateju, 24. glava. O razorenju Jerusalima, ponovnom dolasku Hrista, svršetku veka i o potrebi budnosti. I izašavši Isus iđeše od hrama i pristupiše mu učenici njegovi, da mu pokažu građevine hrama. A Isus im reče, ne vidite li sve ovo? Zaista vam kažem, neće ostati ovde ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. A kada seđaše na gori Maslinskoj, pristupiše mu učenici nasamo, govoreći, kaži nam kad će to biti i kakav je znak tvoga dolaska i svršetka veka. I odgovarajući Isus reče im, čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u ime moje govoreći, ja sam Hristos, i mnoge će prevariti. Čućete ratove i glasove o ratovima. Gledajte da se ne uplašite, jer treba sve to da se zbude. Ali još nije kraj, jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo, i bit će gladi i pomora i zemljotresa po svetu. A to je sve početak stradanja. Tada će vas predati na muke i pobiće vas, i svi će vas narodi omrznuti zbog imena moga. I tada će se mnogi sablazniti i izdaće jedan drugoga i omrznuće jedan drugoga. I izaći će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge. I zato što će se umnožiti bezakonje, ohladneće ljubav mnogih. Ali ko pretrpi do kraja, taj će se spasti. I propovedaće se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima. I tada će doći kraj. Kada, dakle, ugledate gnusobu opustošenja, o kojoj govori prorok Danilo, gde stoji na mestu svetome, ko čita da razume, tada koji budu u Judeji, neka beže u gore, i koji bude na krovu, da ne silazi da uzme što mu je u kući, i koji bude u polju, da se ne vraća natrag, da uzme haljine svoje. A teško trudnicama i dojiljama u te dane, nego se molite Bogu da ne bude bežanje vaše u zimu ni u subotu, jer će tada biti nevolja velika kakva nije bila od postanka sveta do sada, niti će biti. Iako se ne bi skratili dani oni, niko ne bi ostao, ali izabranih radi skratit će se dani oni. Tada, ako vam ko rekne, evo ovde je Hristos ili onde, ne verujte, jer će se pojaviti lažni Hristosi i lažni proroci i pokazat će znake velike i čudesa da bi prevarili, ako bude moguće, i izabrane. Eto vam kazah unapred. Ako vam, dakle, kažu, evo ga u pustinji, ne izlazite. Evo ga u sobama, ne verujte. Jer kao što munja izlazi od istoka i sine do zapada, tako će biti i dolazak sina čovečjega. Jer gde je trup, onde će se i orlovi okupiti. I odmah će se po nevolji tih dana sunce pomračiti i mesec svoju svetlost izgubiti, i zvezde s neba pasti, i sile nebeske pokrenuti se. I tada će se pokazati znak Sina čovečega na nebu, i tada će proplakati sva plemena na zemlji. I ugledaće Sina čovečega
gde dolazi na oblacima nebeskim sa silom i slavom velikom. I poslaće anđele svoje s velikim glasom trubnim i sabraće izabrane svoje od četiri vetra, od kraja do kraja nebesa. A od smokve naučite pouku. Kada se grane njene već podmlade i olistaju, znate da je blizu leto. Tako i vi kad vidite sve ovo, znajte da je blizu pred vratima. Zaista vam kažem, ovaj naraštaj neće proći dok se sve ovo ne zbude. Nebo i zemlja će proći, ali reči moje neće proći. A o danu tome i o času niko ne zna, ni anđeli nebeski, do Otac moj sam. Jer kako je bilo u dane Noja, tako će biti i dolazak Sina čovečega. Jer kao što u dane pred potopom jeđahu i pijahu, ženjahu se i udavahu do onoga dana kad Noje uđe u kovčeg i ne shvatiše dok ne dođe potop i odnese sve, tako će biti i dolazak Sina čovečega. Ta će biti dva na njivi, jedan će se uzeti, a drugi ostaviti. Dve će mleti na žrvnjevima, jedna će se uzeti, a druga ostaviti. Stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Ali ovo znajte, kad bi znao domaćin u koje će vreme doći lopov, stražio bi i ne bi dao da mu provali kuću. Zato i vi budite spremni, jer u koji čas ne mislite, doći će Sin čovečiji. Ko je dakle taj verni i mudri sluga koga postavi gospodar njegov nad svojim domaćima da im daje hranu na vreme? Blago tome slugi koga gospodar njegov došavši nađe da čini tako. Zaista vam kažem, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Ako li taj rđevi sluga reče u srcu svome, neće moj gospodar još zadugo doći, i počne tući drugove svoje, a jesti i piti s pijanicama, doći će gospodar toga sluge u dan kada se ne nada i u čas kada ne misli, i raseći će ga napola i daće mu udeo sa licemerima. Onde će biti plač i škrgut zuba.